pozdrav youtuberi, da, danas radimo reakciju na Samuelita MC, njegov sklekovi, čudesni sklekovi. Da, ja ću snimiti njegov sklekovi, ali pravi, ne kao njegov. Da, pa možemo da krenemo. I destra šta se radi, nazimate lep dan. Ja sam ljudi završio spring klipom, sad ga editam tamo s uploadana, čitamo. Da, vidim kako edituje njegov video, samo vidim da je mračan jako. Pa krenemo opet. A mi je laptop. Ovdje ljudi, danas ljudi radimo, kako se zove taj neki? Ne znam ni on sam kako se radi challenge. Kako se zove challenge. Da, neću da se svađam sa njim, dobar je on, ali puno smara, da. Možemo krenuti. Challenge na buildovan, šta već, buildovan challenge. Njemu je buildovanje na tabure. Pa to može i beba da legne da radi. To njemu buildovanje. Pa šta je on? Ja ću staviti kameru ovako, samo neki mi... Malo naopačke veze. Mene vidite, čekajte. I ovako radi potpuno. Uzmite u redu fotelju, ispružite se i ovako. Znači, bukvalno ovako. Evo. Ovako, samo. I šta je to? I šta je to? I samo ovako. Wow, se umorio. Znam tako. Šta je ovako? Ušavam. Ja mogu i da pričam i da radim. Sad ću on kao... Marko, ako gledaš ovaj klip, molim te, ko Boga te molim, da prestaneš da me kopiraš. On tebe ne kopira. Ako imam gleda, vi, fanovi, Koji fanovi? gledajte njegov klip kad izađe. Napišite mu u komentarima hashtag ne kopiraj. Tako da vraćamo se. Evo. Ne mogu ja njega da gledam više. Ljudi, hvala što ste gledali ovaj klip. Vidimo se vrlo uskoro. Pozdrav!